Imam veliki problem, problem nad problemima. Ja ne mogu, da ne možemo da živimo mi u ovo vreme, da ne postoji ovaj grad zakon, da ne postoji pravilo neko, da to čoveku naredi, neka skine te skele. Neka skine skele. A šta je problem? Problem je, ne mogu drva da unesem, drva ne mogu da uteram, da uteram drva, evo. Mi se smrzavamo. Ne možemo... A gde su skele stavljene? Skele su stavljene i za... Znači, mi smo u Dragošu, ali su skele stavljene pozadi. Da. To je... tamo se radi. Tamo se radi. Da, radilo se. Radilo se koznaka. Evo, a sad? Nit radi, nit ga briga njega. Počeo je da skida skele. Zna da je moj ulaz. Znači, da je taj ulaz... kritičan. Jedino se ja grejem na drva. Čekajte ovako, tu je onaj prolaz da idete pozadi. Da. I koji vam je ulaz? Prvi, drugi? Tu je ovo, prvi ulaz je tamo, meni je drugi ulaz. Drugi ulaz. Drugi ulaz od pozadi, da. Kad se ide. Da. Tu se stovara i roba za tigar, i roba za ovu Natali, ali oni je donesu kutije. Pa stave. Ja drva ne mogu da iznosim jedno po jedno. A drva treba da unesete u podru? Drva samo se iskipuju. Zatvoren mi je ulaz. Aha. Ulaz mi je zatvoren. A drva je su... Drva mogu ja da znači, doteram ja kupim drva na ovo, da. Srezana i stepana i čovjek iskipuje pravo dolu podru, iskipuje. Ako ostane sa strane, ostane. A sad ona koja iskipuje, cela skela ima padna. Aha, vi imate prozor da mogu da se ubace. Da, ima to rufter. Dobro, vi ste sad došli kod mene. Ko vam je rekao, idite da dođete kod mene? Lično moja, više nemam kome da se obraćam. Bila sam dva puta kod Svilarova. Bila sam kod tog Bojana. Ne znaju šta da rade. Bojan Pešić. Valjda, ne znam više. Da, načelnik. Nemam pojma, gore su svi. Pisali smo ne znam koliko prijave. Pa čekaj, kad su počeli od tamo da skidaju skele, a znaju, svi lepo znaju, da taj je ulaz kritičan. Mogli su to za dva dana da skinu. Oni počeli da skidaju skele, obustavili, dobro sad novo vreme. Ajde ovako sad. Sad ću da vam kažem. Aha. Ja sam prinuđen. Meni je sin u izolaciju i unuk. Možete da zamislite da sad oni sede... Ja ne mogu da grem sa kvartu u pećevo. Ja ću počnem do ponedeljaka u izolaciju. Idem u sud da prijavim. Počet ću da skidam daske, te što su daske i da... Ne možete vi da se ne povredite? Neka se povredim.